Ćao, prijatelju! Ovo je moj ljubimac, aksolotl. Obožavam ga, zdravo, zdravo, mili! Jo, a što je to kod tebe? Wow, pa to je slatka kornjačica? Baš je mrvica! Divne! Oho, kako je brza! Jao, Amber, pogledaj kako gleda u akvarijum mog aksolotla. Upravo si, Molly. Tačno, moram da napravim lep akvarijum za moju novu kornjaču. Treba mi čaša. Kako ti se čini ideja sa akvarijumom u čaši? Premalo je mesta, slažem se. O, a šta kažeš na vazu? Očigledno je već, jel da? Vidi, jel ti se sviđa? Šta? I to je previše tesno. Okej, šta drugo da ti ponudim? Okej, onda bazen. Šta kažeš na to? Sipat ću vodu u bazen. Tako je. A sada spuštam kornjaču unutra. Odlično. Jel ti se sviđa? Ne? Joj, ništa ti ne odgovara. Baš se trudim, a tebi se ništa ne sviđa. Ne ceniš moj trud. Amber, ma samo uzmi pravi akvarijum i to je to. Izvoli, to je za tebe. Stvarno? Poklanjaš akvarijum mojoj kornjači? Baš ti hvala. Hajde, idemo u tvoju novu kuću. Vidi, kako ti se čini? Da, shvatila sam. Treba ga nečim napuniti. Daj da razmislim. Mažem blokove lepkom. Tako je. I lepim ih jedan za drugi. A sad ću odseći sve suvišno. Super! Želim da od toga napravim stenu. Cool, to baš opušta. Sviđa mi se šta je ispalo. Sada hajde da ofarbamo stenu u brown boju. Cool. I dodat ću detalje. Stavit ću što više mahovine. Još malo. To može da se stavi u akvarijum. Kako ti se čini? Sjajno. Uzmi još kamenje. Hvala, Molly. Poređat ću ih na dno akvarijuma. Tako je, sad je već bolje. Izgleda super. A sad ću sve napuniti vodom. Wow, koliko vode. Puštam kornjaču. Hajde, plivaj, mala. Da li ti se sada sviđa? Da li je sve onako kako si želela? Vidim da si oduševljena. Uživaj. Aksolotlu se toliko dopao akvarijum tvoje kornjače, Amber, da i on poželeo nešto novo kod sebe. Okej, hajde da napravimo. Uzet ću par kamenčića i ukrasit ću ceo akvarijum kamenjem. Da, sad mu se više sviđa njegova kuća. Slažem se, baš je lepo ispalo. Cool. A šta ja da uradim? Tačno, potrebna je pećina. Sad ću naći cev. Ovdje sigurno ima jedna. Odlično, pozajmit ću je. Niko neće primetiti. Zašto nema vode u kupatilu? Odlično, i seći ću potrebnu rupu. I spašće baš super. Vidjet ćete. Zatim ukrašavam cev kamenjem. Kako je lijepo! Još malo. Eto. A sada stavljam to u akvarijum. Gledajte, sada moja kornjača ima svoju pećinu. Sviđa joj se. Ona je presrećna. A znači i ja sam. Kako se igra. Cool. Da, to je zaista super. I ja želim da napravim tako nešto svom aksolotlu. Sad ću ukrasiti cev kamenjem. Koristit ću kamenje različitih veličina. Gotovo. Sada cev pećinu
mogu da ubacim u akvarijum. Gledajte, mog aksolotla je odmah zainteresovala nova stvar. A dodat ću još i drvce. O, dobila sam ideju. Pomoću magneta ću moći da pričvrstim drvce bilo gde. Neka bude ovde. A tu će biti stena. Gotovo? Wow, oduševljena sam. Molly, daj meni malo. Hvala. I ja ću ukrasiti akvarijum stenom. Jao, moja kornjača je poželela svoju kućicu. Sjajna ideja. Sad ću da je napravim. To je lako. Trebaju mi samo drveni štapići. Zalepit ću sve uz pomoć lepka. Tako je, odlično je ispalo. A tu ću napraviti zid od drvenih gredica. O da, tako je dobro. Ispalo je čak i bolje nego što sam mogla da zamislim. Ovdje ću staviti kuću i ukrasit ću je zastavom sa kornjačom. Ovdje će biti stepenice i dodat ću još i svetlo. Sada kornjača ima svoju ličnu kućicu na suvom. Sviđa joj se? Baš slatko. Molly, a šta si ti smislila? Naručila sam za aksolotl prelepu kućicu. A evo i moje porudžbine. Hajde da sastavimo kućicu. Imam sve potrebne delove. Ovo je lako i jednostavno. Aha, još malo. Eto, uspela sam. A sad ću je ofarbati bojom. Kako lepo ispada. Sviđa mi se. Postavit ću kućicu u akvarijum. Pored ću rasporediti fontane. Gledajte, sve mi je u japanskom stilu. To je tako sjajno. Odozgo ću staviti lokvanje sa lotosima. Sada moj aksolotl živi u tako lepom akvarijumu. Divno. Da, to je sve za tebe. O, baš si se dobro setila za biljke. I ja želim da dodam morske alge. Eto, kao da je pravo more. Želim da dodam više zelenila. A još ću ukrasiti lokvanj jednom macom. Pogledaj. Moju kornjaču sve zanima. Voli sve da razgleda. Baš sam srećna. Hajde, a sada sedi pored mace. O, to je tako slatko. Devojke, šta to radite? Wow, napravili ste tako dobre akvarijume. Ali čekajte. Pa vaši ljubimci su gladni. Kako ste mogle? To nije dobro. Ajoj. Čekajte, sad ću doneti hranu. Ups. Eto, napravila sam palačinke. Hoće li oni to jesti? Sumnjam u to. Kornjačice, hoćeš li? O, vidi, hoće. Super. Eto, posluži se. Probaj komadić jagode. Sviđa joj se. A moj ljubimac to sigurno ne sme. Bolje da ga poslužim crvima. On to voli. Ajoj. Pa dobro. Prijatno. I jedi, mili. Deco, a hoćete li vi moje palačinke? Jedite. Prijatno. Trudila sam se za vas. Napravili ste odlične akvarijume. Baš ste se potrudile i uradile veliki posao. Svaka vam čast. Ponosna sam na vas. Vašim ljubimcima tamo sigurno neće biti dosadno. Jao, toliko detalja, kućice, pećine, pa to je divno.
Osmislili ste svaki detalj. Čak ni ne znam čiji akvarijum mi se više sviđa. Volim vas, devojke. Hajde još jednom da pogledamo oba akvarijuma. Svaki je jedinstven i zaista prelep. A šta vi mislite? Čiji akvarijum je ispao bolji? Akvarijum Askolotla ili akvarijum Kornjače? Pogledajte dobro i napišite svoj odgovor u komentarima. Jako nas zanima vaše mišljenje. Wow, kakva lepota! A to je aksolotl. Hajde da te vodim kući, tako si sladak. Kako si? O ne, tužan je i nedostaje mu velika voda. Ne sviđa mu se akvarijum. To nije u redu. Hajde da napravim jedan veliki akvarijum za tebe. Treba mi neke stvari iz kuhinje. Ovo i ovo. Ispašće tako dobro. Da. Šta? Čekajte, gde su vrata? Šta je bilo ovde? Odlično. Ova veličina je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti akvarijum za mog slatkog aksolotla. Treba samo zalepiti sve zidove jedne za druge. O da, super! Gledajte, ispalo je odlično. Mali, kako ti se čini? Trebaju ti kamenčići? Tačno! Kako to odmah nisam shvatila? Okej. Sad ćemo ti dovesti lepo kamenje u akvarijum. Odlično, vidi. Imam ceo kamion kamenja. Tako je lepo. Sipat ću sve u akvarijum. Da. A sad ću nasuti čistu vodu. Aha. Otvorit ću flašu i sipati sve u akvarijum. A što? Ispostavilo se da je ovog malo. Šta da radim? Znam! Sad ću ukrasti malo vode od vatrogasca. Ovdje ima ogromno crevo. Super! Sad ću ga dovući do akvarijuma i sipati vodu. Šta? Ko je uzeo crevo? Možda je negdje izbio požar? A već sam tu. Sad ću napuniti ceo akvarijum. Da, uspelo je. Stavit ću još tablete za prečišćavanje i još jedan filter za vodu. A sada prebacujem aksolotla u veći akvarijum. Kako ti se ovdje sviđa? O, sjajno. Drago mi je što si zadovoljan. Ovdje ima sve što bi moglo da ti se dopadne. Ne zahvaljuj. Uživaj, dragi. O, šta sada želi moj aksolotl? A? Dvorac? Zanimljivo. Naravno, pokušat ću da ga napravim za tebe. Prvo da se presvučem. Da, sedi tu i ne idi nigde. O, pa to je kamp. Ovdje ima toliko kamenja. Uzet ću sve. Da. A sad ću poređati krupno kamenje na dno akvarijuma. Da. Tako je. I još ću staviti ovdje jedan panj. Prelepo. To izgleda odlično. A sad ću uzeti papir i iseći krug. Da. Sklanjam ga. A zatim ovdje ubacujem cev. Zalepit ću kamenje na cev. Imam svakakvih. A tu ću pričvrstiti kamen sa portretom mog aksolotla. O, kako je slatko! Dakle, hajde da stavimo kućicu za aksolotla u akvarijum. Vidi šta sam napravila za tebe. To je tvoj novi dom. Što? Hoćeš u japanskom stilu? Dobro, bit će urađeno. Dakle, treba
treba iseći potrebne oblike od kartona. Odlično mi ide! A zatim lepim sve delove zajedno. Uspelo je! Posle ću obojiti sve farbom. Jao, kako lepo ispada! A sada stavljam ovu kulu u akvarijum. Eto! Šta? O ne! Papir se sav raspao! Fuj! Okej, onda ću naručiti preko interneta specijalnu kulu za akvarijum. Evo odgovarajuće varijante. Hvala! Raspakovat ću. Wow, kako je lepo! Hajde sve da sastavimo. Aha, i eto, ostaje samo da se ofarba. To nije teško, brzo ću uraditi ovo. O da, mnogo mi se sviđa da farbam. Ekstra, ispalo je prelepo. Posljednji dodir i eto. Gotovo. A mogu staviti ovu kulu u akvarijum. Wow, mom aksolotlu se sviđa. Kako je to sjajno. Baš sam srećna. I ja tebe volim. Hajde da dodamo još dekoracije. Neka sve bude u japanskom stilu. O, ideja! A šta ako napravim neobično drvo, nego sakuru? Treba samo obojiti vodu u roze, mešam, a zatim umačem drvo u boju. Wow, gledajte! Sve je postalo roze! Odlično! Tako definitivno izgleda mnogo bolje. Jao, tako sam srećna što je moj aksolotl zadovoljan. Vidim kako je srećan u svom novom velikom akvarijumu. Tačno, ovdje ima magnet. Da, odlično radi. Dakle, ukrasit ću akvarijum sa svih strana. I stavit ću lokvanje sa cvećem odozgo. Baš mi se sviđa. Sve izgleda savršeno. Znate, ja bih sama živela u takvom akvarijumu. Mnogo je dobar, zar ne? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Nadam se da će vam se dopasti moj rad. O ne, šta je bilo, aksolotle? Jao, hoće da jede? Ups, na to sam skroz zaboravila. A pripremit ću ukusnu večeru za cijelu porodicu. O, povrće ozeću ga. Glavno je da mama ništa ne primeti. I žvaku i viršle. Šta? A gdje je moja hrana? Jao, skroz sam pogubljena danas. Mama ništa nije shvatila. Moram da idem? Ništa ne razumem. A moram ovo da istražim. Uspelo je? Mali, hoćeš možda šargarepu? Ne? Dobro. A viršlu? Ne? Okej. A ja neću odbiti. Ukusno. Ali sigurno jedeš žvaku, jel da? Šta? Ni žvaku? Pa jasno, onda ću je sama rado pojesti. Baš je ukusna. Napravit ću balon. Kako zabavno. Jao, uplašila sam aksolotle. A šta ti onda treba? Hajde da saznamo na internetu. O, našla sam. Jao, trebaju mu crvi i ribice. Jasno, idem u prodavnicu. O, našla sam. Tu se nalaze morski plodovi. Da, super. To mi treba. A sada treba iskopati crve. Fuj, kako odvratno. Gadno, ali
šta da se radi? Treba nahraniti mog aksolotla. Prvo ću ti dati ovu kozicu. Hajde, jedi, dušo. A sada uzmi crva. Prijatno. Kako super. O, toliko si se najeo. Izgledaš smiješno. Miley, hoćeš da mi objasniš otkud nam je akvarijum u kući? Šta? O, ko je to? O, tako je sladak. Ali ko je to uopšte? A? Pa to je aksolotl. O, tako je dobar. Zdravo, dušo. Dobro, hajde da ga zadržimo. O, ja ću da te nahranim. Izvoli, dragi, to je za tebe. O, sa njim je tako zabavno. Miley, dušo, hvala ti što si ga dovela kući. Volim te. Ja tebe. Okej, hajde da počnemo. Ti sedi ovdje, a ja ću da razmislim. O, tačno, treba izmeriti nešto. Da, sve jasno. Dakle, sad ću napraviti krevet. Stavljam duše. A sada crtam šolju. Ovako. Odlično je spalo. Sad je treba iseći. Eto tako. Uspela sam. Sad ću ovu šolju učiniti veoma lepom. O, da, divno. Dodat ću oči, usta i obrazi. I naravno nikako se ne može bez pene u šolji. O, da, to izgleda baš dobro. Svaka mi čast. Gotovo. Ovo će biti naslon. A još ću staviti jastup i ovakvo čebe. Jao, to je tako slatko, jel da? A sad mi treba garderoba. Ne, ova vešalica je prevelika. Treba mi manja. Nacrtat ću je uz pomoć 3D olovke. Još malo. A sada stavljam lepak i lepe perle. Wow, to izgleda baš dobro. Ostalo okačiti haljinu. O, da. Naša garderoba je spremna. Cool. I ne smem zaboraviti na ogledalo. Dobro je. Sad se mogu odmoriti i popiti kolu. Super. O, došla mi ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo od ovog poklopca. Napravit ću dobar cvetić za interijer u našu sobicu. Sad čekajte malo, sad ćete sve vidjeti. Aha, a sada ubacujem sveće. Ispalo je super, zar ne? Dakle, cveće, slika na zidu. I to je to, moja soba je prelepa. Svaka mi čast. Tyler, a šta je kod tebe? Wow, tvoja soba je zaista dobra. A šta ja da radim? Da, znam. Dakle, prvo treba uzeti plastelin i zalepiti ga za karton. Tako je. Da. A sada pravim oči i usta. Tako je. Gledajte, to je ajkula. Ona je baš zabavna. Dakle, spavaće mesto je spremno. Super. Ali nešto nedostaje. Da, znam. Napravit ću akvarijum sa ajkulom. To će biti vrlo zanimljivo. Aha, još malo. Sada peraja i gotovo. Stavit ću je na sto. Wow. Što? Nema patike? Dobro. Sad ću ispraviti to. Napravit ću za našu ajkulu puno obuće. Da, odlična mi ide. Stavit ću malo lepka ovdje. Zatim zalepiti tkaninu. A posle poraditi makazama. Bitno je sve raditi pažljivo. Da, još malo. I obavezno John. A sad mi trebaju pertle. Eto tako,
Gotovo! Gledajte, završio sam! Sada naša ajkula ima ceo ormar sa obućom. O da, moja soba je baš dobra. Hajde, prijatelju, idi u svoju sobu. Uživaj! Da, vidim da si zadovoljan. A kako ti se sviđa tvoja obuća, jeli? Sviđa ti se, znam. Odlučio si da odmoriš malo? Okej, laku noć. Super! Jao, samo da ga ne probudim. Super! Vivian? Vidim da moje balerine također jako zadovoljna svojom sobom. Da, sva ova odeća je specijalno za tebe. O, i ti hoćeš da spavaš? Dobro, laku noć, mala. O, divne. O, tiše. Tiše, ljudi. Dobro, a mi prelazimo na sljedeći sprat. Već sam smislila šta ću da radim. Treba će mi mali komadić plastelina. Aha, ovoliko će biti dovoljno. A sada pratite šta radim. Aha, sada slamka. I ponavljam sve isto sa sljedećim komadom. Napravit ću crtež. Aha. A sada stavljam jedan komad na drugi. Pravim rupicu. I dodajem nekoliko detalja. Jeste već shvatili šta je to? Da, to je lepa slatka kropnica. Nastavit ću. Sipat ću malo peska. I ponavljam sve pokrete. O, da, odlično mi ide. To je jako zanimljivo. Sada stavljam dva komadića zajedno i spajam. O, da, uspela sam. Treba imati puno strpljenja za ovaj posao. Dakle, sad mi treba ova spajalica. Eto, slomčica je spremna. Ostalo je staviti nalepnicu i to je to. Naš sto sa ukusnim stvarima je spreman. Stavit ću ovdje komodu i dodati još par ukrasa. A na zidu će biti ove lepe nalepnice. A još ću staviti platno i okačiti ovakvu ljuljašku. A na njoj će biti ovakav labubu. O, preslatko. Tyler, šta to radiš? Ćao, Vivian. Vidi, baš je cool, jel da? Tyler, daj to vamo. Dakle, sad čekaj. Aha, malo ću popraviti ovdje i ovdje. Gotovo. Izvoli. Wow, super! Svaka ti čast. Dakle, prevrćem. I iseći ću ivice. Da. A sad ću podeliti sve na kvadratiće. Tako je, uspeo sam. Dakle, vreme da sastavim mozaik. Pažljivo. Gotovo. Znate šta, ovo neće trebati. Ostavit ću tako i okačiti na zid. Odlično, a sad ću napraviti komodu. Hoću da bude plave boje. To mi je omiljena boja. Oj, spalo je super, jel da? Stavit ću ga ovdje, zatim televizor i vreća za sedenje. A tu će biti ćoše za sport. Ovo je tepih u obliku ajkule, baš je moćan. Prijatelju, kako ti se sviđa? Nisam ni sumnjao da će ti se dopasti televizor. O, vidi, tamo pokazuju balerinu Cappuccino. Jesi se zaljubio u nju? Moja draga balerina je odlučila da pojede nešto. Prijatno. A mi idemo dalje. Ostao nam je posljednji sprat. Šta da smislim ovdje? Znam. Stavit ću ovaj zid ovdje. Tu će biti sve neophodno. Na zidu će biti ogledalo u obliku krofne. A tu će biti stočić sa šminkom. Slatko. A u ćošku neka bude lepa fotelja. I obavezno ukrasi i nalepnice. Za malo da zaboravim na ovaj tepih. Ja mislim da izgleda super. Čekajte, a šta ja da radim?
Tačno, stočić. Da, stavit ću ga ovdje. A na njemu će biti različita hrana. Nazi ću okačiti ovu tablu i nacrtat ću na njoj ajkulu, naravno. O da, baš liči. Tu će biti aparat sa žvakama, a ovdje akvarijum i daska za surfing. Da, izgleda super. Kako je ovdje slatko! A meni se mnogo sviđa ovdje. Idem da se pozdravim. Ćao, lepotice. Hoćeš da te provozam? O, ti si tako lep! Da, naravno, idemo! Čekajte, gdje ćete? A šta je sa vašim kućicama? Pa dobro. Uživajte, to je svakako bilo zabavno. Prvo treba sastaviti kuću. Dakle, spojit ću delove međusobno. Aha, tako je. A zatim ću prikucati teneksere. Kako boli moj prst. Ajuj. Ne brini, Labubu. Za Sofije sigurno sve u redu. Ti uopšte ne znaš da koristiš čekić, Sofi. Vidiš šta ja imam. Sa ovim alatom ću sigurno sve uraditi mnogo brže i efikasnije. Eto, sastavio sam kuću baš brzo. Stavit ću krov i eto sad imam pravu kuću. Sofija, šta si ti uradila? Čekićem neću ništa uspeti. Imam ideju. Potrebna mi je žvaka. Zažvačit ću je. A sad ću da zalepim sve delove međusobno uz pomoć žvake. Da, to je cool ideja. Uspjela sam. Još malo. Super! Sad ću staviti krov. I to je to. Šta se dešava? Sva sam u plavoj farbi. Dosta, prestani. Namerno sam to uradio. Ovo je moj vodeni pištolj sa plavom farbom. Planiram da ofarbam svoju kuću u plavo. To je lako, gledajte. Da, farbam to. Uspeo sam. Labubu, pazi se. Moramo farbati kuću čak i unutra. Tako je. Oho, kako je brzo Danny ofarbao kuću. Sad je red na Sofi. Šta je ona smislila? Wow, on nasipa roze farbu direktno iz kante za zalivanje. Odlično. Tako će sve ravnomerno farbati. Wow, gledajte kako lepa boja. Divno. A ovo je portret njenog Labubua. Izgleda cool. A šta je smislio Danny? I on je odlučio da pričvrsti portret svog Labubua. Da, Labubu, vidi, napravio sam ti cool kuću. Labubu, tvoja kuća je najbolja. A Danny ume samo da ponavlja. Sad ću da napravim dvorište za moju kuću. Dakle, ovdje će biti veštački travnjak i ograda. Super! Sa dve strane obavezno. Labubu, šta bi želela da staviš ovdje? Tačno! To je odlična ideja. Vidi, imam lampicu. Unutra ću da stavim jelku i fotelju. Eto, sada možeš da uživaš ovdje. Hajde, draga, uđi. Jel ti se sviđa? Baš mi je drago. Ma šta je smislio Danny? Moj Labubu će imati sve najbolje. Stavit ću pored garažu. A ovdje ću da okačim alat, plakate i staviti gume. Da, tako je. Čekajte. Kakva je to garaža bez automobila? Da, moj Labubu ima svoj auto. Cool auto. A šta je kod vas tamo, jeli? Potrebni su mi sunđeri. Dakle, sad ću ih povezati međusobno. Tako je. Eto, dobila sam kauč. Stavit ću ovdje jastuke i obavezno roze tepih. Tu će biti stočić, a na njemu biljka. Tu će biti komoda, televizor i još biljka. Ispala je baš prijetna dnevna soba.
Ali hajde da dodamo još nalepnice Hello Kitty. One su tako slatke, a neka budu svuda. Na prozor ću okačiti zavese, a zatim par polica za knjige i vaze. O, da! A tu ću da stavim sad i obavezno da okačim disko kuglu jer moj Labubu obožava žurke. O, da! Što? Ja ću napraviti bolje. Da. I ja ću da stavim tepih. Tako je. I po celoj sobi će da bude neonsko osvetljenje. Ekstra. Tu će biti kauč, jastuci i figurica mog Labubua. Još ću okačiti plakate. Da. Staviti malu biljku u fotelju i sto. A na stolu će biti kola. O, da. Zatim mi trebaju police, na njima ću da stavim igračke i knjige. I okačit ću par disko kugli. Gledajte, moj Labubu je oduševljen, što znači da sam napravio sve sjajno. Može da se prave žurke. Šta da smislim na drugom spratu? O, čekajte, šta se to čuje? O ne, moj Labubu plače. To nije u redu. A, ona je ogladnila. Znači, moram hitno da napravim kuhinju za nju. Dakle, prvo ću napraviti pod sa crno-belim pločicama. Eto. Ispalo je super. Sada ponovo uzimam karton i makaze. Hoću da isečem pravo ugaonik. Tako je. Posle ću uraditi isto od žutog kartona. A sada treba da zalepim dva pravougaonika zajedno. Sastavit ću celu konstrukciju. Gledajte, dobila sam stočić. I stavit ću iz njega stolice. A na stolu ću da izložim hranu i šolje. A tu će biti frižider. Zatim drvo i kuhinjski nameštaj. A sada treba popuniti prazne police hranom. O, da, ispalo je sjajno! Ovdje će biti šerpice i to je to! Labubu, a brzo idi da vidiš kako ti se čini! Sophie, ali kako će tvoj Labubu da stigne na drugi sprat? Ako nisi napravila stepenice, potrebno je brzo da to ispraviš. Wow, kakve lepe stepenice! Da, trudila sam se! Kako ti se sviđa kuhinja? Hajde, pojedi nešto! Znala sam da će ti se dopasti kolače. O, šta radiš, Danny? I ja sam napravio dobru kuhinju u stilu McDonald'sa. Moj Labubu će uvek moći da pojede omiljene hamburgere. Jesi gladan, a? Ajde, pogledaj šta sam napravio za tebe. Danny, tvoj Labubu je sigurno srećan. Napravio si sve što on toliko voli. Nevjerovatno. Pogledajte kako uživa. Popio previše kole. Bilo je zabavno. Ne mogu da dočekam da saznam šta će biti dalje. Sad ću da napravim spavaću sobu. Dakle, uzimam sunđere, prekrivam ih kaninom, a zatim od kartona ću iseći delove automobila. Aha, zatim treba to farbati. Ovo će biti prava Munja McQueen. Izgleda odlično. Ostalo je sve to zalepiti, dodati par detalja i to je to. Gledajte, ispao je pravi autokrevet. Cool. Sophie, šta kažeš, jeli? Pogledaj. Nije loše. Jo, moj krevet je gori, šta da radim? Ne znam kako da popravim to. Uzet ću štapiće i lepak. A zatim ću zalepiti to sve međusobno. A sada prekrivam tkaninom, dodajem ukrase u obliku cvjetića i stavljam iznad kreveta. Ovako. Ispalo je baš slatko. Gledajte, moj krevet sad izgleda mnogo bolje. Moj Labubu će biti kao prava princeza. Sophie, svaka čast. Ja sam smislio da napravim kompjuterski sto za svog Labubua.
Tu će moći da igra igrice ili da se dopisuju sa prijateljima. A sad je vreme za spavanje. Hajde, laku noć. Odmah je zaspao. Znači da mu se svidelo. Moj labubu će biti oduševljen. Slatkišu, pogledaj šta sam napravila za tebe. Tvoja spavača soba je divna, zar ne? Sve sam to smislila za tebe. Laku noć. Deni, hajde da im ne smetamo da spavaju. Da, oni su tako